U Republici Srbiji do danas je registrovano 55 slučajeva. Jutros u 8 sati je objavljeno novih 7 slučajeva. Mi smo sa našeg područja Pirotskog okruga ili grada Pirota uzorkovali dve sumnje koji su ispunjavali definiciju sumnje, slali na Torlak, uzorci su negativni u toku prošle nedelje. Međutim, od srede je otvoren telefon u Zavodu za javno zdravlje i fiksni i dva mobilna telefona koji se nalaze na sajtu Ministarstva zdravlja, na Batutovom sajtu i sada ljudi zovu epidemiologe koji su došli iz zemalja u kojima ima lokalne transmisije i da se u skladu s tim ponašaju. To je veliki broj poziva i ovi koji dolaze iz zemalja, a dobili su rešenje graničnog sanitarnog inspektora, takođe se javljaju Zavodu za javno zdravlje. Mi smo registrovali oko 23 osobe sa graničnog prelaza Gradina koje su dobile rešenje graničnog sanitarnog inspektora i oko 20 osoba je pod nadzorom. Mislim, svi su oni pod zdravstvenim nadzorom i savjetovali smo im kućnu izolaciju. Ovi sumnje koji su slate na Torlak, među vremenu smo pratili i epidemiološku situaciju u okruženju, imamo stalnu komunikaciju i koordinaciju sa ostalim zavodima na teritoriji Srbije i dobili podatak da je u Čačku posle rođendana 18. vi to ste već objavili, je bilo ogranak gostiju iz Pirota i bilo ih je sa svih strana, tako da imamo dve osobe sa tog rođendana koje su još uvek zdrave i u kućnom karantinu. I imamo dve osobe koje su imale kontakt, obolele, ali su imale kontakt sa potvrđenim od virusa. Dve osobe žive u Beloj Palanci, u kućnoj su izolaciji i imaju lakšu kliničku sliku. Sve ove mere koje se preko javnog servisa, da kažem, preporučuju i u zdravstvenim ustanovama i uopšte za građanstvo, jako su bitne, deluju banalno. Ali u ovom trenutku, kada se očekuje pojava lokalne transmisije, mi još uvek imamo epidemiju, nemamo lokalnu epidemiju u Republici Srbiji, imamo sve kontakte koje otkrijemo od importovanih, odnosno povezani su. Ali u narednom periodu se pretpostavlja i veruje da će biti lokalnih epidemija, tako da je jako bitno stvarno veliki oprez i da svi pooštre mere koje se savjetuju, počet, iako izgleda banalno, od pranja ruku, preko kijanja i kašanja u maramicu, izolacije, smanjenja kontakata i sve ostalo koje se preporučuju preko javnih servisa.